Ja sam sad održao jedan mali i kratak sastanak sa izvođačem radova i sa svim nadzornim organima, ima ih više i zbog mašinskih instalacija, građevinskih radova, elektro radova, radova na samom školjci, bazena itd. Oni su meni dali, da kažem, najnoviju dinamiku i nadam se da ćemo ovu dinamiku ispoštovati. Dakle, ako pogledamo dinamiku po svim objektima, neki poslovi će biti završeni već polovinom ovog meseca, ali najkritičniji radovi, kao što ste vi rekli, ima dosta detalja na školjci bazena, posle postavljanja keramike ima tu i nekih detalja obrade i ispitivanje filtera i čišćenje bazena itd. Neki najkasniji, dakle, radovi na prelivu velikog bazena treba da budu završeni 15.9. To je rok koji izvođač radova kaže da je krajnji rok, da je realan rok i ja se nadam da ćemo taj rok i ostvariti. Ja moram da kažem da ne sme ovde da postoji nezadovoljstvo, nego baš kontra, mislim da treba da izrazimo veliko zadovoljstvo i kvalitetom radova i brzinom radova. Da podsjetim da smo mi ovaj objekat počeli nešto malo više od pre godinu dana, dakle početkom avgusta prošle godine je zvanično izvođač radova uveden u posao, da ovde imamo 20.000 metara kvadratnih koji se rade, da nema kvadratnog metra gde nešto nije urađeno, da imamo 2900 metara pod vodom, dakle to je jedan od najvećih bazena, najvećih vodenih površina u zemlji, da imamo 6.500 kvadrata koje su, da kažem, nisu pod vodom, koji će koristiti posetioci bazena i 1000 metara kvadratnih objekata. I još 1 hektar 10.000 metara kvadratnih prostora koji se uređuje za funkcionisanje tokom 365 dana u godini. Dakle, 2 hektara, kao što sam rekao, brojke oko drugih objekata, vrlo zahtevan objekat koji je u uslovima u kojim smo poslovali u proteklih godinu dana sa velikim oscilacijama cena građevinskih materijala u vremenskim uslovima, ovaj objekat pod otvorenim nebom, kada su svi u Pirotu mogli da vide koliko nam je predstavljalo problem kiša i tamo, čini mi se, ja sam baš pitao onom delom drugog bazena, možete da vidite da je samo jučerašnja kiša od pola sata napravila jednu veliku baru, dakle, to su sve uslovi koji su odgodili, da kažem, ono što smo mi želeli i projektovali da već u avgustu bude ovaj bazen u funkciji. Izvođački uspeh je da smo stigli i u ovoj fazi da u septembru bude, ali najvažnije je da se ovde objekat radi dobro, kvalitetno. Finansijski smo ispratili izvođača radova i platili sve situacije koje on ispostavio, tako da mislim da svi možemo da budemo zadovoljni sa svih strana. Nadam se da ćemo zaista 15. septembra imati objekat ne završnoj fazi, nego urađen, i da ćemo onda uhvatiti možda malo vreme i da pozovemo ljude da dođu da ga isprobaju, da se kupaju. Ja već sada mogu da kažem, ako tako bude, sigurno će između 15. i 30. septembra biti ulaz besplatan za sve Piroćance, a onda ćemo sledeće godine staviti bazen u punu funkciju, onako kako treba, i sa prodajom karata. Ovde ćemo sledeće godine, Bože zdravlja, urađivati parkinge, okolne ulice, kao što je ulica Save Kovačevića, dodat ćemo tobogane onom delu koji je namenjen deci, dakle, radit ćemo na ovom prostoru i ovom objektu i sledeće godine, ali on će biti spreman za upotrebu. Objekat ovakve vrste, veliki objekat, kada vi u hodu menjate neke sitne detalje na koje, naravno, nadzorni organi daju saglasnost, i kao što vidite, na primjer, evo, solarni paneli su bili projektovani da budu na zemlji, sada su na krovu ovog objekta, ne znam, kanal za odvođenje vode nije bio projektovan itd. Dakle, ima tu sitnih detalja koji poboljšavaju objekat, povećavaju malo i cenu. Cena nije drastično skočila na nivou zakonske promjene cena, negde 5-6%. Ja mislim da ćemo na kraju u konačnoj situaciji imati negde oko 500 miliona dinara i mi ćemo to sve platiti sledeće godine bez ikakvih problema, što govori da smo doneli pravu odluku kada smo doneli odluku prošle godine da krenemo u ovaj objekat, da je to trogodišnje finansiranje, da ne opterećujemo budžet, jer kao što ste svedoci, u gradu se radi intenzivno i na drugim infrastrukturalnim objektima, na parkinzima, trotoarima, ulicama u gradu i selu, dakle ništa nismo zapostavili, a Piroćanci će dobiti više nego kapitalan objekat. Ovaj objekat će biti dat na upravljanje sportskom centru, već imamo problema kadrovskih sa
tim da ljudi iz sportskog centra mogu da moraju da postignu da upravljaju svim objektima i otvorenim bazenom, zatvorenim bazenom, terenom sa veštačkom travom, ali snalazimo se i tu, pokušaćemo da ih i kadrovski i materijalno i u opremi osnažimo sledeće godine. Dakle, objektom će upravljati sportski centar, a ovaj objekat koji je restoran, on je na prošloj sednici dat u zakup, tako da će on funkcionisati po drugom principu. Mislim da će ovde ljudi imati kompletnu uslugu, neće biti skupo sigurno, to takođe obećavam, neće biti besplatno, ali neće biti ni skupo.